Ćao svima ljudi, moj Fludi Gamer, kao što vidite, danas snimamo na neki vlog, bukvalno ne znam šta snimam, usput, znači, bukvalno sada, malo pre kad smo ulazili u kolar na pešačkom prelazu, ima, znači, u blizini pešačkog prelaza se nešto betonira, bukvalno pola metra, i, znači, blizu pešačkog prelaza ima stanica, znači, ne ono 100 metara, nego blizu, baš blizu. I tako jedan bus je stao na stanicu i blokirao pešački prelaz, to se redovno događa. I sada jedan čovjek je negde žurio i nije video da je beton živ, znači zato što su na toj građevini betonirali, i nije video da je beton, razumete, znači vodan, može da se gazi u njega i da propadneš, razumeš, ko živo blato. I onda, kako se zove, taj čovjek je ugazio živ beton i čovjek je poludao, znači mislim da je želeo da polupa bus. Ne znam, opet mi viri rog od prošlog videa. Usput pozdrav za Dunju Vučić, za Lenu Radulović, za sve moje subscribera koje se sad ne sjećam. I zahvaljujem vam na 20 subscribera, hvala vam, hvala. Znači hvala vam na 20 subscribera, stvarno ste divni, stvarno ste super subscriberi. Da, niće veze. Sad idem da kupim drugu knjigu za rođendan i da kupim poklon. Nadam se da ne gleda ovaj video i nadam se da neću da otkrijem iznenađenje, ali nema veze. Svaka beč. Drugi Fludi Gamer nije tu zato što mu je hladno. I da, bukvalno mi je dosadno, ja ne znam šta da snimam. I usput, patike su mi toliko blatne, znači da vi ne možete gle patika. Znači strašno, ovo su mi patike za trening, ja ću da super, bukvalno. Ne znam kako ću, usput, reklama, nećete vidjeti. Zato gazim na kesi i sa reklamom koju ne želim da vidite. Da. I neka muzika. Sad ćemo da kupimo knjigu. Da. Svi lajkujte ovaj video i subscribe se na naš kanal. Obavezno, znači idemo do 30 subscribera, uskoro 50, nadam se. Da. Ok, sad ću pauziram video pa vidimo se u knjižari. Ćao! Nismo još u knjižari, ali usput, znate li vi da ovdje negdje postoji neka menjačnica, evo, neću sad da mu pokazujem zato što je nestalo, otkriću. Postoji, znači, menjačnica koja se zove Plato i mi to zovemo Plato! Glupa fora, bukvalno glupa fora. Usput vidim se u retrovizor i ovaj rog mi visi, nervira me, jako me nervira, zato što pola stvari ne vidim, ću ja se zakucam negde i da. Ajmo, idemo uskoro u knjižaru, pa već vidimo se u knjižari, čao! Lajkujte ovaj video ako se pitate šta je ovo. Da, evo nas kod knjiga, bukvalno šta da mogu. Težak izbor. A znaš je opet prijatelji, mislim da... Dobro. Šta? Katastrofa u najavi. Au, dobro, to ima. Au. Čitaj i smij se, on svi. Moja džongrizava sestra. On ima baš takvu sestru. Ne slušavaš. Friendly. Pa to je što tako mi je rekao, nisam neko vidio. Dobro. Kako on voli od ovih ovdje? Ranauza... Kako voli? Čemo ovo mi se sviđa. Pa može. A je? Evo. Zašto mi dozvoli ovakve pernice? Samo sekunda. Mama, dođi vam. Mogu ovakvu pernicu, baš je zanimljivo. Šta znači must? Moraš. Moraš? Da pišeš domaći. Mogu? Ne skupa. Samo ja pa gledam mnogo cijenu. Ne, tako imamo i drugu, neću ga kopirati. Ali što se kupuju kada bukvalno hoćete nastaviti s nekim. Ok, šalim se. Šta je to? Ima ovdje kakav. Šta je ovo? Master ne trebamo. I vidiš da je to? Dobro, znači... Ovo uopšte ne potiče na slona i slona, vrete. Ti treba ovo to, tako nešto. Pa imam ovo dosta. A treba mi ću. A ovo su skupe. Nema veze. 86 dinara. Uzmi koju ćeš boću.
Jedan tebi je Mičko. Slatko Šta je ovo? Koju palu? Mičko, koju hoće? Crvenu. Okej. Ne reklamira ga, bre, neću da zove reklamira. A ovo? Rezat. A što si na hemijski? Tamo su makasi, tamo ćemo vidjeti. Aha, hemijski ne treba ubrausi. Krenući bukvalno na kasije se zaprepasti, brate, tražiš hemijske, brate. Treba ono kupiš. Znači, tražiš hemijske, a imamo, brate, 50 hemijska u kući. Je ovo za pušenje, ono? Da mu kupimo kesu. I ljudi, znači, evo je, kupili smo šteke sitnice hemijske, ovo ono. Znači, žena, brate... Koju si ti uzela hemijsku? Pa onu plavu najbolje. Ja sam uzela pink. Ali ne, a ja imam isto duboke mi. Znači, žena se bukvalno zaprepastila kad tražimo, znači, hemijske pare. Znači, imamo jedno 50 hemijska u kući, a ona, brate... Ok, ne veze, svakako... Ovo drama lama. Kako bre, drama, ne veze. Drugi Fluid Gamer je bolestan. Ovdje je gužva, nećemo u ovoj maksi. Nećemo pre u ovoj maksi, idemo tamo na... Ne, idemo da kupimo neku činiju. Koju ćemo? Ako nađemo stakle, treba da vzeli. Zašto? A vidiš što si imala u Kevi, brate, na popustu, kad smo kupali nešto. Da, ali sad ne možemo da imamo u Kevu. Pa znam, ali mogu smo kupimo tad. Sad idemo da kupimo činiju. Kesu ukrasno. Idem da kupimo kesu ukrasnoj činiji, da. Možeš mene da ostaviš u kolima? Ne, nipošto. To s tim kolima neko uzeli i kola i tako. Što ja ga, vrate, znači, parkurom sredim. Koji sam ja noob. A gde su nam kola? Kola tamo, ajde. Aha, okej. No drama lama, ajde. Let's go. Imamo ovdje kestančiće. Sad ću ti kesten. Zato što ja Kesten. volim kestenje. Ali ne, da. Kameraman. No drama lama. Kako? Odve smo mi kupove sečice. Bukvalno ovo sreće trafika bila malo pre. Ajmo, let's go. Idemo. Vidiš ti bukvalno, slušajte ovu foru, bukvalno ovdje. Vidite nizi tamo, pa to je bila nekad Maxi, ona trafičica mala, mislim mala veća. I znači, oni su nju preuredili u kladionicu, a pre ovoga. Pisalo je na ulazu uskoro, a odmah pored levo zid bukvalno je pisalo Maxbet kladionica. Znači, niđe veze. Ovo je bukvalno što je najstrašnije. Papute. Je veštačko? Potrebna radnica. Mogu ja da budem da zarađujem. Šalim se. Ovo tebi treba ovo. Mama, kupi ovo. Ne. To tebi treba, ti si kuhinjar. Kako se kaže, kuhinjar? Kako se kaže, kuhinjar, kuvar? Čekaj, mrvi. Povrci. Možemo zvali naš new store. Znam mi treba satić. Da me budi ujutru, umesto ovog alarma šajca. Koliko je sad? 651 dinar. Gde je otišao kamerman? Mislim da si stakleni. Da, ovako. A šta je ovo? Ok, već vidim. Bukvalno ovo nije mjesto za mene, ovo sve stakleno, neću posnimiti. Natrljave patike. Baš ste lako. To je klasično. A tamo treba za krompir sa lako. Kupuješ jednu činiju za jedan put krompir sa lako. Šta? Ovo žena bukvalno izgleda kod da je naterana od stana ovdje. 200 dinara ovo. Šta je ovo? Čekaj.
to je isto, ajde samo... Pa vidi, zato što su ovo Kinezi, ja mislim da tu unutra je bomba. Ok, pa vrati ovo dole. Vratit ću ja, sam ne gre. Bolje ti, ja ću da nešto protrem. Idemo dalje. Ajde, kreni. Let's go. Pišite mi u komentarima ako mi je ovo malo dosadno, ono, da samo gledate, vrate, moje note. Šta je ovo? Mama je ovo da se neko napije, ali samo da ima boje. Fuj. Šta je ovo? Ajde, idemo. Hoćemo li kupimo za novi stolić ove? Koje nam staviti? Ma šta će nam to? Zato što ga grebete. E pa to možda drugi Floody Gamer grebe. Ajde ovo zeleno, baš mi se Nemoj sviđa. molim te zeleno. Što? Daj sivu. Daj sivu. Sivu, neću budem tami. Šta je ovo? Je ovo za bebe? za bebe, Mitko je beba, moram da uzmem. Što možda padne i da kupi. On je beba. A da mu kupim u početku 10 sa idom u pošlu. Šalim. Malo pre sam nekom rekao 140. Ukrasno, neki Happy Birthday. Pa ono iza Happy Birthday, znaš ono šarenja pa iza. Vidiš ovo. Ovo. Šta je to? Važi, da. Mislim, ne morate, to je za nas. Mislim, treba nam za dečaka ova druga iza, jedna. Iza šarenja. Iza šarene. Ova? Jesi sigurna za dečaka? Da, iza. Tu, ja. Eto, to je to, pomeri sam to. Da mislim ja dovedem i izađem. Kaže, Gledajte vi ljudi koliko su ovom prljave tablice. Ne znam samo znam koliko su prljave. I jedan naš super cool novi outfit. Ajmo, brate, parkour. Evo naš super cool outfit. Idemo. Let's go. Ajmo. Ha? Aha. Opa. Tako. Samo stavim svoje super cool cvikere i... Amo daj. Evo. I to je bilo sve što se tiče današnjeg videa. Ako vam se svideo, bacite na like, subscribe na naš kanal. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!